Evo, ja sam sad vidio to kao Rusi spremaju neku vrstu, znači, nevidljive odeće. Pa, ne znam, snajper koji, pazite, vi već sada imate snajpere od koga ne možete da se sakrijete, koji pogađaju na 5 km, koji imaju one optičke nišane i termodinamička koja te vidi noću i tako dalje. Šta ćeš od toga? I zaista, šta još ima više? Jedino da se, ali mislim, šta je karakteristično? Da se sve više ide u susret robotizovanju naoružanja i razne vrste oruđa, oružja i opreme. To znači da možda dolazi vreme kad će sve manje u ratovima da učestvuje živa sila, a nažalost sve više će da učestvuju neke vrste robota. I dronovi su najava toga. Dronovi su zapravo ta revolucija u ratovima. To sam hteo da istaknem. Pazite, vi sad imate armatu, čudo, jel, tehnološko od tenka, a koja košta ne znam koliko, tenko i košta 5 miliona dolara. A Rusi tamo proizvedu neki dron koji košta 25 ili 40 hiljada dolara i unište armatu. Ili imate one podvodne dronove i one njihove rakete koje mogu da unište nosač aviona koji košta, ne znam, 5 milijardi dolara. I dronovi su pokazali, i sad kaže, Rusi sporije napreduju. Kako mogu brže da napreduju? Svaki najmanji pokret trupa se satelitski vidi. Znači, nema više faktora iznenađenja. To je ono što je takođe bitno. Znači, Rusi ne mogu da sakriju ni gomilanje 10.000 vojnika. A ne možeš da napadneš sa 500.000 vojnika, a da se to ne vidi. Ostaje, naravno, pitanje da li ona druga strana može da spreči toliku silu. Ali će sasvim sigurno znati šta se sprema. Znači, to je sad takođe dostiglo veliko... Onda, znači, ti dronovi. Kaže, krene tenk, na njega pošalju 20 dronova, recimo. Ili na 5-6 tenkova pošalju 20 dronova i unište ih. Znači, tenk sad koji je bio simbol i pogotovo ruskog tog pešadijskog ratovanja i tako dalje, više nije nikakva prednost. Onda dron sad može da vidi najmanji pokret jedinice, da uđe u neprijateljsku teritoriju, da u nekoj zgradi pobije vojnike koji su u rovovima i tako dalje. Vrlo je teško boriti se protiv toga. Znači, prednost će sve više imati oni koji koriste dronove, koji su vrlo jeftini, koji mogu masovno da se proizvode. Prednost će sve više imati oružje bez žive sile, ti dronovi koji su kao avioni, i oni podvodni dronovi bez posade koji, eto, mogu da unište ruske brodove i tako dalje. Znači, vrlo je teško boriti se protiv toga. I to je ta neka revolucija. Dronovi i tehnologija u kojoj ima sve manje ljudi, a sve više robota i veštačke inteligencije. I, naravno, visoko sofisticirane elektronike i tako dalje.